Iako zli jezici tvrde, kao i ovi Miroslav, da sam konačno našao prave sagovornike za moju automobilsku temu, ovo je mali dinosaurus. Evo nas u Dinoparku Novi Sad, u kojem ćemo predstaviti, neću kažem jednog automobilskog dinosaurusa, ali automobil koji je obeležio automobilsku industriju Evrope i koji se proizvodi gotovo već 30 godina. Renault Clio. Pred nama je njegova peta generacija. Zamislite, do sada je proizveden u čak 15 miliona primeraka. Posle Volkswagen Golfa, najprodavaniji automobil u istoriji evropske automobilske industrije. Nema šta reći, kada je Clio u pitanju, kao i svi veliki proizvođači, tako i Renault, ne rizikuje ništa. Gleda da te promene budu što manje, što diskretnije, a da opet on bude što noviji, što moderniji i što bolji. Dužina je ostala gotovo ista, 4 metra i nekih 5 cm. Dizajn je prilično promenjen, dakle ovo nije restilizacija, ovo je potpuno novi model. I već sada vidite da je novi Renault Clio ove pete generacije suštinski umanjeni, odnosno baby Renault Megane. Kako bi udovoljili sve težem tržištu i sve probirljivim kupcima, Renault je odlučio da novi Clio opremi sa potpuno novim motorima. Tu su dva turbo dizela i dva interesantna benzinca koji se uklapaju i u sve ekološke norme. Sa nama je onaj najmanji od 1 litra radne zapremine, sa svega 3 cilindra, ali moćnih, potentnih 100 konjskih snaga. Sad ćemo poći na test da vidimo šta nam ta nova tehnologija nudi. Ovog puta je pametni ključ odradio, baš onako pametno. Odmah se otvorio automobil, nisam ispao glupav. Miroslav, razgrni ove dinosauruse, krećemo. Ne znam, jeste čuli? Čak i Dino rekao, dragička. Renault je konačno promenio enterijer. Još od postavke novog Megana, tome ima 10 godina, jedan za drugim ličili su kao jaje jajetu, bar ona iznutra. Ali prema onome kako su sada organizovali enterijer i infotainment, pokazalo se su pomno slušali šta su im specijalizovani novinari zamerili. Šta se prvo primeti? To je naravno nova pozicija monitora, odnosno displeja infotainmenta. Sada je podignut nešto više, nalazi se zaista u vidokrugu vozača, potpuno je jednostavan, pregledan, a ispod njega se nalaze zaista sjajno dizajnirani fizički prekidači za razne stvari i pre svega klimatizaciju. Kako su ovo dizajnirali sada? Što se mene tiče, to je jedno automobilsko savršenstvo. Pregledno, jednostavno i što je najvažnije, vrlo lagano i lako za upotrebu. To je ono što se tiče sa moje desne strane. Zaboravio sam još da kažem, tu su dva USB priključka i naravno onaj klasičan za 12 volti za punjač za akumulator ili već paljač za cigarete, ako još uvek neko duvani. Sa leve strane, ova koja je bliže srcu, da ne kažem levice koja mi je bliža, su takođe sjajno dizajnirane komande praćenja linije kretanja. Tu još vidim da je za nivo regulacije svetala i ne mogu dobro da vidim, da, osvetljenje kabine. Dakle, nešto su simboli malo manje nego što bi ja voleo da budu. Dakle, vozač nije samo vozač, već i pomalo pijanista u ovom našem novom Clio. Instrument tabla je takođe možda pretrpela najmanje izmena, slična je ono i u Meganu, međutim, meni isto takođe dopadljivija, preglednija i ono što je najvažnije, da, ljudi treba gledati malo retrovizore, i ono što je najvažnije, vrlo lako se menja njena konfiguracija u zavisnosti od afiniteta vozača. Shodno, ovo malo čas rečeno, jasno je, Renault Clio u unutrašnjosti nije ništa veće nego što su to bili njegovi prethodnici. Malo ima više prostora, zato što su nova sedišta koja su nešto tanja, ali su udobna, komforna, dobro drže, baš su onako sportska, dobro drže telo, pogotovo ova koja se nalaze u paketu opreme RS Line Clio kojeg trenutno testiramo. Materijali izvanredni, zaista su urađeni onako s jednim manirom između sportskog i elegantnog, potpuno je sve onako i oku i pod prstima na mestu. Između vozača i suvozača je jedna mala pregrada u kojoj možemo smestiti novčanik ili mobilni telefon. Ovdje imamo prostor za bežično punjenje telefona. Sa strane imamo dovoljno prostora za dokumente ili čak za flašu vode od 1,5 litre. Također je potpuno novi upravljač, malo je ovdje dole zasečen u ovoj RS Line opremi, sa onim komandama koje su zaista neophodne i vrlo jednostavne. Šta mi se još dopalo? Konačno, a to traje već više od jedne decenije, Renault je promenio izgled i funkcionalnost komandi kojima se rukovodi stereo uređajem ili eto kaže muzikom u automobilu.
hvala Bogu, prodali su valjda onih 2-3 miliona ili 5 koliko su naručili ti komandi, pa su konačno napravili sada nove. Kad smo već kod upravljača, vrlo bitno je kažem da je savršeno precizan, da dobro sluša u krivini, da dobro vodi automobil i ono što je nama vozačima koji volimo da vozimo, najvažnije, pruža izuzetno dobru povratnu spregu i osjećaj prema kolovozu. Prekog sedišta, odlična, pozicija sedenja takođe vrlo dobra. Nešto je niža, možda je malo teže za ući i izaći po 100 puta na dan, međutim, zaista se osjećam ovako kao da imam dobru simbiozu sa automobilom, sa točkovima, sa asfaltom, kao u jednoj maloj sportskoj mašini. Preglednost prema napred je solidna, velik nam je vetrobran. Ovde imamo i ovo, da kažem, dodatno leptir staklo koje nam smanjuje mrtvi ugao, dakle, nema sakrivanja pešaka ili biciklista ukoliko skrećemo na levo. Sve u svemu, što se tiče preglednosti prema napred, izvanredna. Prema nazad, katastrofa, vrlo mali otvor na petim vratima, naslonci za glave na zadnjim sedištima takođe smetaju, dakle, ukoliko se isparkiravate u garaži ili se nalazite u ozbiljnoj saobraćajnoj guži, dobro vodite računa ili koristite dodatnu opremu kao što je kamera. Sada ćete vratno me pitati, a kada već spominješ zadnju klupu, što nisi seo nazad? Ne bih. Ovo je klasa automobila koja je zadnja klupa samo, uslovno kažem, nužni smeštaj ili smeštaj za decu. Pravi komfor imamo na prednja dva sedišta, nazad je sasvim solidno, ali ipak je to vrlo, vrlo malo mesta i za noge, i za glavu, i za telo. Međutim, klupa je udobna, dobro je dizajnirana, tako da oni mlađi naraštaji će učiti već na vreme šta znači dobar automobil, baš što se tiče pozicije sedenja na zadnjem sedištu. Novi Renault Clio raspolaže sa 300 litara zapremine prtljažnika. Doduše, to jeste u klasi prtljažnika koju ima i njegova konkurencija, međutim, od novog modela, nove arhitekture sam očekivao zaista mnogo više i upotrebljivosti. Malo što sam rekao, imam osjećaj da je sportski automobil. Da, kad pogledamo ovu RS Line opremu, deluje nam kao jedan moćni auto od svojih 200 konjskih snaga, bar tako izgleda ovaj narančaste boji koja se usput budi rečeno doplaćuje par stotina eura. Ovde ispod haube, rekao sam, imamo nešto sasvim suprotno od sportskog, imamo trocilindarski agregat sa 999 kubnih santimetara radne zapremine i čak uslovno rečeno 100 konjskih snaga. Zašto kažem čak? Imam utisak da ovih 100 konjskih snaga imaju sasvim drugačiju snagu u odnosu na nečih drugih 100 konjskih snaga. Izuzetno su potentni, dobro se ponašaju u tokom vožnje. Automobil je težak svega 1175 kg, možda i to tajna zašto se tako dobro ponaša, zašto je tako dinamičan i zašto tako dobro ubrzava. Budući da raspolažem samo petostepenim manualnim menjačem, taj odnos između motora i menjača i modernizacija samog menjača i pogona otpada. Ovde su malo Renault odlučili da uštede, pa su ipak ubacili već prevaziđeni menjač, međutim, sve je to dosta dobro usklađeno i automobil ide odlično. Naravno, kao i svaki turbo mali benzinac, do 2000 obrtaja. To je, ako kažem, kao jedan mrtav konj. Međutim, preko toga, automobil se budi, dobija izuzetnu snagu i ono što najvažnije, vrlo je zanimljiv za vožnju. A kad kažem zanimljiv za vožnju, tu pre svega mislim na dinamiku, kako se ponaša na putu. Savršeno dobro reaguje na pritisak na papučicu gasa, ulazi u krivine precizno, dobro se ponaša, dobro leži u krivinama i ono što je možda najvažnije nama, vozačima koji volimo da vozimo automobil, pruži nam sjajnu povratnu informaciju sa dešavanja na kolovozu. Što se ovoga tiče, Renault je u novom Clio pomerio lestvicu daleko, daleko iznad prethodnog Renaulta, a i možda u odnosu na celu konkurenciju. Iako, kako smo rekli, novi Clio se ne razlikuje mnogo, bar što se vizualnog identiteta tiče u odnosu na prethodnika, ipak poslali smo Miroslava industrijsku špionažu. Evo ga čak u novom mestu, u fabrici gde se proizvodi novi Renault Clio, kako bi otkrio šta se tu tehnološki zapravo desilo novom automobilu. Miroslave, fantje, kako se kličeš? Mujo? Na koji način je karoserija novog Clio zapravo otišla jednu generaciju napred? Ono što je najvažnije kod karoserije novog Clio, naprav starog Clio, je kvalitet i svojstva.
Znači, govorimo o kvalitetu koji je na višom nivoju nego što je bio Clio 4, a ima i neka svojstva koja je specifična, tako da ima tačke koje su manje više lepše vizualne, a i bolje što se tiče zavarivanja. Ima mnogo upotrebe ljepka koji nam omogućava da je karoserija lepša, glađa i da se bolje spaja komad na komad. Imamo geometrijske svojstva koje su više kod novog Clia nego starog Clia. To dolazi u vid na stranicama koje su specifične, znači upotrebljavamo mnogo više robotskog vida nego što prije. I sve to rezultira u jednoj karoseriji koja, iako sliči, jeste u svojstvima kvaliteta i, kazao bi, aspekta mnogo, mnogo bolja nego što je bila na starom Clio. A sada malo se pozabavimo i brojkama. Do 100 km na čas 11,8 sekundi, subjektivno deluje da je brži, maksimalna brzina 187 km na čas. Vjerojatno tajna dobrog subjektivnog utiska snage agregata je i njegov relativno visoki obrtni moment, 160 Nm raspoređeno na ovu neveliku težinu karoserije, sigurno dobitna kombinacija. Prema fabričkim pokazateljima potrošnje oko 5 litara na 100 km, malo morgen, na našem testu tačno 6,7 litara benzina na 100 km. Dakle, od ovako malog automobila sam očekivao nešto nižu potrošnju, međutim, dobro već znamo, ovi novi trocilindarski agregati dobro služe, potentni su, ali nisu nikakve štediše u odnosu na jedan dobar turbodizel. To je naravno mnogo i skuplji, tako da se ta neka ravnoteža uvek može lako naći. Šta smo još zaboravili da kažemo? Svi to čekate, cena. Novi Clio na tržištu startuje od nekih 14.000 eura, ovaj naš je nekih 14.600 eura, ali bez dodatne opreme. Kada se tu još nakarika nekoliko elemenata, dolazimo do cene od čak 18.000 eura, koliko košta ovako opremljen Renault Clio. Budući pripada kategoriji B segmenta, da je cenovno dobro, dobro zagazio već u kategoriju u kojoj su jeftiniji automobili višeg C segmenta, Renault Clio će na tržištu ovakav sada kakav je imati sigurno mnogo onih kojima će se dopasti, ali će takođe morati da vodi veliku, veliku tržišnu borbu kako bi bio uspešan poput njegovih prethodnika.